Od danas mi imamo dovoljan broj vakcina, u pitanju su Sanofi iz kineske vakcine, koje može dobiti svako zainteresovan, ne mora biti uopšte prijavljen e-upravi, dovoljno je da se javi u galeriju kraj bioskopa, tamo od 8 do 8 rade naše ekipe koje vakcinišu stanovništvo, a pre svega smo to uradili zbog starijih sugrađana koji nemaju mogućnosti, odnosno nemaju znanja i spoznaje kako da se prijave preko e-uprave, i mogu se javiti, znači kogod želi da primi vakcinu, može se javiti u galeriju. Tamo u obe smene imamo po lekara koji će pregledati ljude koji dođu i ustanoviti da li tog momenta mogu da prime vakcinu i koju. Znači sada imamo kinesku Sanofi vakcinu, ali to ne znači da nećemo imati i sve druge vrste vakcina. Dovoljno je recimo ako neko hoće neku drugu da dođe u galeriju da kaže ja želim tu vakcinu da primim, ostavi kontakt telefon, bit će pozvan, a za sve nepokretne naše sugrađane terenske ekipe svaki dan vakcinišu između 20 i 30 korisnika i u buduće će ići još dalje u sve krajeve da bi uopšte pitali ljude želeli da prime vakcinu, one koji nisu u situaciji čak ni na ovaj način da se izjasne. Nećete mi verovati ako vam kažem da je mnogo omladine zainteresovano sa jednim jedinim pitanjem. Kako vakcina utiče na reproduktivne organe? Znači, na to pitanje je bilo nekoliko emisija u zadnje vreme od strane vrhunskih stručnjaka koji su davali instrukcije o tome da li i kako utiče vakcina na ljude koji su mladi, i ono što je sigurno to je da pojedine vakcine iz programa koje imamo, a imamo sve četiri vakcine, ne mogu da se daju samo trudnicama koje doje. To je ono što bi trebalo da znaju. Svi drugi mogu da dođu da se raspitaju i kod svog izabranog lekara i kod ginekologa o tome da li i koju vakcinu treba da prime bez bojazni na njihovo reproduktivno zdravlje.